Poštovani prijatelji, dobrodošli na kanal Kuvam svaki dan. Danas pravimo sarmu, ali malo drugačiju. Posnu sarmu na način na koji nismo navikli da je pravimo, malo neobičajeno, sa sojom i sočivom. Inače, ukus je isproban, izvanredan je. A što je najvažnije, to su proteinske sarmice. I sočivo i soja su proteinske namirnice, a znamo da je to neophodno za naš organizam. Dakle, ova sarmica je zdravija od one na koju smo navikli, bez obzira koliko su nam i one naše sarmice ukusne. Evo, a probajte ove. Početak iseckamo i prodinstamo 2 glavice crnog luka koje smo pripremili. To ćemo malo da propržimo. A ovdje imamo sočivo, pirinač i soju, svega po 100 grama. Ovo su sve suve namirnice, pa ćemo ih potopiti u vodu da se malo otkisele dok mi pripremimo ovo ostalo. One će malo i da nabubre, pa će lepo posle da se pripreme. Na kraju ćemo svaku od ovih namirnica da procedimo i da stavimo u ovaj jedinstveni luk. Dodat ću soju, oceđeno naravno, a sočivo i pirinač možemo još dobro isprati i procediti kroz običnu cediljku da dodamo u ovu masu koju smo pripremili. Malo ćemo ovo promešati i dodat ćemo beli luk. 3 čena, kao što ste vidjeli, sam pripremila za to, ali ako ne budete stigli da propratite, naravno sve će biti u opisu. Evo pirinač koji je ispran i dodat, također i sočivo. Sad ću sve to dobro promešati. Dodat ćemo 2 kašičice bibera, malo začina, nije na odmet. I za mene najvažniji začin, 2 kašike crvene dimljene paprike. Ona malo i ljutne, pa će i to biti jedna odličan dodatak ovom jelu. Evo, 1 kašiku soli smo dodali i sad sve to promešamo. Jelo je izvanredno. Ako vam se svide sastojci, probajte, pokušajte, možete da kuvate zajedno sa svojim običnim sarmama, da dodate i ove, neće uticati na ukus jedna na drugu, ali možete da uporedite ukus ovih sarmica novih, da tako kažem, i tih sarmica koje uobičajeno pravimo za ove posne dane. Evo, vidite malo i kako sam ja motala, to uglavnom smo svi savladali. Ređa se u redovima. Od pripremljene mase sam dobila 30-ak sarmica. Zaista su bile odlične, probajte i vi i uverit ćete se. Na kraju posipam malo crvenom dimljenom paprikom radi boje i sarme treba doliti malo vodom, naliti tako da ogreznu, da budu iznad nivoa sarmi. Tu se doda 2-3 lista lovora po ukusu i 10-ak zrna bibera u zrnu. To sve doprinosi da bude jelo kvalitetnije i bolje. Ovakva sarma kuva se 2-3 sata dok skroz ne omekša kupus, a onda ćemo na kraju pripremiti zapršku, jer ovdje zaista nema masnoće u ovome svemu što smo stavili i zaprška samo može da malo još doprinese boljem ukusu. Ponovo stavljam crvenu papriku, mogu dimljenu, mogu malo ljutu, kako vi želite, vi prema svom ukusu prilagodite. A kad zalijemo zapršku, na sarmu još prokrčkamo bar jedno pola sata. Sarmu možete da stavite u rernu na kraju, da se još malo prokrčka i zapeče, pa eto, probajte i uživajte.